Novaču, čestitam, bilo uživanje pratiti meč. Kako je igrao Thompson, to bi bilo dovoljno verovatno da dobije u top 10 maltene svakog, ali kao da si imao odgovor na sve, kao da si bio spreman u stvari da će igrati tako kvalitetno? Pa bio sam spreman, znao sam da me očekuje jedan veoma težak meč na travi koja je podloga koja odgovara dosta Thompsonu. On je imao ove godine i finale na turniru u Holandiji, tako da je u izvrsnoj formi. I znao sam da će pokušati da me izbaci iz ritma, da me izbaci iz neke, da kažemo, ugodne, komfortne zone. Videlo se od početka da ne želi previše dugo da ostaje u razmenama sa osnovne linije. Videlo se da je pokušavao sa različitim taktikama, udarcima, da izlazi na mrežu, da mi oduzima vreme, da mi zatvara uglove. Jako je dobro servirao, mnogo je teško bilo čitati mu servis. Set i po sam držao stvari poprilično pod kontrolom i imao te neke šanse, break šanse u početku i sredini drugog seta, nisam iskoristio. Onda je on držao svoje servis game kao i ja poprilično lagodno do tie breaka. Eto, tu sam opet podigao nivo igre kao i većini tie breaka ove godine. Tako da me to raduje i raduje me što sam imao ovakav test i ovakvu probu definitivno ovako rano u turniru. Zadovoljan sam jer je on zaista odličan igrač na travi. Pomenuo si taj break. Kada dođe do taj breaka, pritisak raste. Svaki poen je praktično kao gem. Kako si ti kodiran? Šta je to u tvojoj glavi što tebe zapravo toliko čini dominantnim u tom taj breaku? Sećam se kad si rekao 19. da si samo čekao taj break protiv Federera. Je li dalje imaš takav utisak? Pa, ne mogu da kažem da se ne radujem tie breaku. Radujem se, mislim, naravno da volim da završim i posao pre tie breaka, kao što je bio slučaj u trećem setu danas. Ali kad uđem u tie break, naravno da sam i ja svestan, a i svesni su i moji protivnici, da imam zaista odličan skor u tie breakovima i da znaju da ću ja verovatno da podignem nivo igre. I eto, ja mislim da je u prvom meču i u drugom meču vrlo interesantno, mislim da je čak prvi ili možda drugi poen oba protivnika su napravili duplu grešku. Tako da to govori o tome da osjećaju pritisak u tim trenucima, jer u taj breku svaki poen može da napravi veliku razliku i onda naravno oni možda u tim nekim trenucima, ako promaše prvi servis, ja malo pritisnem, promenim poziciju i tako se malo poigravam s njima mentalno i to je... To je ta situacija, a s druge strane, naravno, što više pobeđuješ u taj breakovima, to se više i lagodnije i bolje i uverenije, samo uverenije osjećaš svakom narednom. Ima je vuna kiće, što bih rekao Nadal. Kaži mi samo, u petak je protiv Vavrinke Čeverija. Ja mislim da svi jedva čekaju da dođe do novog klasika. Opet Čeveri je tu kao čovjek u kojem si imao težak meč u Rimu. Biće skoro 30 stepeni. Koga priželjkuješ i kako će se nositi s tom vrućinom? Ne priželjkujem ni jednog ni drugog. Zapravo, sasvim je sve jedno. Mislim da bi za publiku bilo mnogo interesantnije da igramo Vavrinka i ja, jer nismo dugo i naravno imali smo neke izvrsne mečeve u našoj karijeri. Ali eto, ajde, vidjet ćemo šta će sutra biti. Prognoze su dobre, jer ovih nekoliko dana kiše zaista dosta zakomplikovalo raspored svih mogućih mečeva. Znam da Zverev nije odigrao ni svoje prvo kolo, ja sam već u trećem, tako da neke stvari nisu baš potpuno fair, tako da to kažem u tom smislu, iako bi ja verovatno najmanje trebao za sebe lično da se bunim, ali mislim da je ipak, kako kažemo, opšte gledano bolje da se završe mečevi svi prethodno kola pa da se igra to naredno. Ali takva je kakva je situacija. Ja ću se sutra izaći na teren, trening, da poradim nekim stvarima i da tražim opet da budem za nijansu bolji u svakom segmentu i kogod bude bio preko puta mreže, srećno mu bilo. Nije tačno. Nije tačno, hvala ti. Vidimo se.